Ja bih da izrazim zadovoljstvo u ime svih kolega koji su se danas sastali ovde. Zapravo dogodilo se to da su se vlasnici zaječarskih medija, 95% zaječarskih medija, okupili danas i napravili jedan dogovor koji je zapravo artikulisan kroz zahtev Gradskoj upravi Zaječar da raspiše konkurs za dodelu sredstava namenjenih sufinansiranju medijskih projekata. Naša inicijativa predstavlja svojevrstan presedan u Srbiji. Nema puno primera da su se mediji udružili oko nekog zahteva i pre nego što je čak i potpisana inicijativa dala je svoj prvi rezultat. Gradska vlast je zapravo pola sata pre nego što je sastanak naš započeo dala saopštenje za javnost da će raspisati konkurs za medije, odnosno namenjen sufinansiranju medijskih sadržaja, nakon rebalansa budžeta i da će iznos koji je projektovan u budžetu biti značajno smanjen. Mi naravno pozdravljamo inicijativu gradske vlasti, odnosno njihov odgovor na ovaj naš skup, da raspišu konkurs, s tim što ćemo svakako naš zahtev predati gradskoj upravi i očekujemo od njih da najkasnije do četvrtka zakaže sastanak sa predstavnicima svih medija i da se na tom sastanku definiše koliko će to biti smanjen iznos i na koji način i kako će biti raspisan konkurs. Naravno, očekujemo da budu do kraja sprovedene sve zakonom propisane procedure. Zaječarski mediji svakako razumeju tešku finansijsku situaciju u Zaječaru i spremni su da nose teret okolnosti u kojima se svi nalazimo, ali je zaista potrebno da na transparentan i direktan način se ustanovi koliki je to taj minimum koji će biti opredeljen za funkcionisanje medija. U suprotnom, ukoliko ne bude raspisan konkurs ili ukoliko budu nastavljene loše prakse do sada, preti velika opasnost od zatvaranja medija i otpuštanja velikog broja medijskih radnika, što mi nećemo dozvoliti, bar smo se tako dogovorili na ovom sastanku.